došla sam do toga da me u sopstvenoj emisiji pitaju otkud ti? Zato što su preuzeli. Izvoli. Zato što je postao glavni zvezda na internetu i na Instagramu. Jeste, znači ti su uvijek truži da se ja zacrveni prema što počnem da radim. Vesi, nema istorije. Zapratite ovo, nemojte ako ne smete, ali ja vam preporučujem. Izvoli, evo, pošto radiš 12 sati, 3 dana, ti uzeo jednu kafu da popiješ dok ja pokažem neke. Sad je sveže. Stvarno? Da, stvarno. Pa koliko si ti divan? Znam. Pa znam. Hvala ti, Veso. Ajde, žive. Ajde, živo ti meni. Najbolji majstor u kraju i šire. Si spremna? Spremna, ne znam što nam praviš. Pravimo, da kažem, kao što kaže naš kamerman Đole, jedno umetničko delo. Trebaju nam ovako tri rama, od čega god imate. Već smo objasnili šta je bitno. Prvo razbušimo, pa ušafimo, da ne bi materijal pucao. Dobro. Tako napravimo tri rama, odredimo sami dimenzije. I šta radimo? Uzmemo to u šumi, pored puta, ima svuda, ne naravno da sečemo sveže drvo, nego grana koja je opala. Vidite vi kako sam ja grana. Vidim, boga mi. I sada, ja nemam tri rama ovde, mislim imam, ali dva sam već iskoristio. Šta radimo? Znači, sada imamo jedan ram, drugi ram, treći ram, postavimo granu i izobeležavamo, recimo, ili možemo da je postavimo ukoso kako god želimo. Znači, ovdje nam stoji, obeležimo ovdje. Dobro. I sečemo. Drugi ram... Pa se nastavlja kroz ram kobajagi. Tako je, kroz ram, u stvari jedna grana u tri rama. Znaš ono kao fora kad ima jedna slika u tri, četiri rama? Kao da prolazi kroz ramove, u stvari to je optička varka, jer ona ne prolazi, nego je to Vesa isekao kao pravi mađioničar, dok vi mislite da ona prolazi, a ona u stvari... Slušajte, baš sam to htio da kažem. Ali, ja sam već obeležio. Znači, premerimo. Jel vidite? Evo sad ću ja to pokazati kao što Nataša i Tamara vole da pokažem. Recimo, to izgleda ovako. Ja sam namerno, sad ću ja to krenuti. Ovo mi je sad sve u kontri. Ali, recimo, da to izgleda ovako. Namerno sam ostavio. Ovo je u stvari posljednji ram. Jasno. Vidite o čemu se radi. Da ja to sada, recimo, ušafim. Moram da okrenem ovako da mi bude na ruku. A, iz posljednjeg rama ona sad šiplja. Tako je. Raste dalje. Nataša to uvek objasni bolje nego ja. Sad ćete je vidjeti. To mora sad malo da se pritisne. Ovo je malo... Tako, tako. Ovako. E, sad. Znači, to bi trebalo sad ja to kao u kontri da pokažem. To je onda nešto tako. A što ne bi stavili jedno na drugu? A što ne stavimo jedno na drugu? Vidjet će sad o čemu se radi. Vas to nastavlja ovako ili drugačije. To moram da pogledam ja sad odavde. Ne, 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 nije ovdje dobro. Nije se spojilo. Čekaj. Sad ćeš vidjeti. Ajde, ajde, dobro. Ovo mi ne treba. Znači, nije, nije, nije. Evo ga. Sad jeste, a? Sad jeste. I to može namjerno ovako da se napravi razmak, okači se na zidi. Bravo, Veso. Vesi, nema istorije. E, stvarno, baš je dobra fora. I imam još jednu stvar. Imaš još? Možemo ovdje da spustimo dole. Da, da. Ovo je isto brzinski nešto. To je kao mađioničar kad sam ušla unutra u one kutije pa me on prepolovio. Ja, hoćeš jednom to da napravimo sa tobom? Nemoj, molim te. Nemoj ti, pusti mađioničara. E, sljedeća brzinska stvar koju možete da napravite. Šta je ovo, Nataša? Ovo sigurno sad znaš šta je. Štafla, štafla. Tako je. Znači, štafla ću mene. Štafu. I treba nam neko parče ploče da nam bude postolje. Dobro. A šta sad praviš? Pravim lampu. O, lampu. Lampu jednu prostu, skroz. Znači, treba nam štafla u odnosu na ove LED diode koje možemo da kupimo u bilo kojoj kineskoj radnji. Dobro. U odnosu na dužinu dioda i sečemo i štaflu. Znači, ovo je 2 metra. Mi imamo već ovdje jedno isečeno, vidjet ćete posle. I jednostavno ušafimo odozdo. I napravimo jedno postolje. Evo ga ovdje. Aha, ovdje sam dole malo napravio kao krivudavo. Tako je. Ja sam isekao namjerno ovako malo krivudavo da bude zanimljivo. A možemo ispuniti. Možemo, kako da ne. Evo da vidite kako to izgleda. Sada odredimo zadnju stranu. To je u slučaju ova. Evo, sad ćete vidjeti koliko je to prosto, to će Nataša da uradi. Koji se smije? Ne vidiš. Imamo duplo lepljivu traku. I ja volim to da ne pusti, mogu ja moju. I odmah lepiš. Ajde, ti odaberi.
Sad ćeš vidjeti. Mogu to da lepim kod sebe u kuhinji? Možeš. Pukla mi je jedna gore, pregorela u stvari, ne valja, ali kupim novu. Ona se ne može, jel tako? Tu se ne menjuju lampice. Pa možda, možda se zalemi, sve zavisi, možda je prekid u lampici. Evo ga. E, to, bravo. Otiću ja po kabel. Šta, jel je palo? Nije. Nije. A, dobro, znate šta, nije to, generalno nije ništa čudno, zato što lampice su dobre, ali ove trake, duplo lepljive, baš u tim kineskim radnjama i nisu najkvalitetnije. Znači, iskreno. Dolepite. Da, može da se kupi, stvarno, te duplo lepljive trake kvalitetnije nisu skupe. Tačno. Ali, uglavnom, ideja je, ovo zalepimo, ovo nam stoji u ćošku, negde. I dobra fora je s ovim lampicama, zato što možemo da približimo ovamo, da vidiš. E, a imam i daljinski. Imaš i daljinski? Aj, ja ću da glumim duplo lepljivu traku, a ti menji boje. Izvoli. Ozbiljno? Da, ajde probaj. A, mogu koju hoću. Pa ajde probaj da vidimo da li radi. Šta? Pa kako neće? Daj mi da probam. Čekaj da... Natoša, daj mi da im se. Pa neće! A me zezaš? Ma evo ne zezam, te vidi. Da vidim. A radi je daljinski? Ne, to Tamara jauče u kolima. El je menjao boje? Jeste, vidim. Jeste, jeste, ja sam vidim. Ovo zeleno. Ovo je skrivena kamera? Ja mislim da... Ma menja bre ovako, nemoj me zezati. Tamara ne vidi to. Vidim. Evo ga! Znači, kada menjate boje, morate... Morate se... Ajde opet, ajde, gde? Ne znam, morate... Morate, evo ga! Znači, morate malo da se krećete. Ne možete da menjate tek tako, jer nikad ne znate gde će da uhvati. Ovaj sad neće, vidiš? Kako neće? Neće svaki. Neće svaki. Ja mislim da je ovo bilo dovoljno. Što ste menjali, menjali ste.